Jelena Krleuša zablistala je večeras na otvaranju jedne privatne klinike i to u haljini od 20 evra. Naime, pevačica se pojavila u modernoj kratkoj haljini sa puf rukavima i dubokim dekolteom, u svetlo-zelenoj nijansi sa velikom torbom identične boje, dok je na sebi imala rupičaste bež duboke sandale. Styling je upotpunila blaga šminka i duga kosa uvijena u blage talase, te pevačica kao i obično delovala ekstravagantno i skupo. Ipak, ona je priznala da haljina na njoj košta samo 20 evra. Na meni nije uvek sve skupo i markirano, trenutno na sebi imam haljinu koja košta nekih 20 evra. Nemam ja problem sa tim, bitnije mi je kako nešto stoji, a nekoliko košta, rekla je Jelena za medijske ekipe. I ovom izjavom šokirala mnoge. S obzirom da je opšte poznato da posjeduje milione u svojim ormarima, firmirane krpice i unikatne komade preskupih svjetskih brendova. Pevačica je potom otkrila zbog čega nije lako biti žena, zbog čega je još teže biti Jelena Krleuša. Jako je teško biti u mojoj koži, mogu reći skupo, održavanje ove kože mnogo košta. Meni se sve gleda i to pod lupom, nisam uvek zadovoljna svojim izgledom, zato postoje Photoshop i estetska hirurgija. Moj posao zahteva da izgledam jako dobro. Svi nama zameraju kada vide celulit, bore, podočnjake. Da žena izgleda dobro i da se dobro slika, apsolutno je sve bitno. Da li je raspoložena ili nije, da li je u PMS-u ili ne. Kakvo je svetlo, senka, iz kog ugla se slika, koje je doba dana i tako dalje. Nama se sve slika i podbradak i podočnjaci, a ja se trudim i moram, zbog posla kojim se bavim da uvijek izgledam dobro. Moje telo ima jedan oblik kada se probudim, a čim popijem čašu vode ili nešto pojedem, poprimi drugi oblik. Generalno nije lako biti žena, kaže Jelena Krleuša.